Ah, pero... Dale, dale. ¿Ves? És un cal que te compro. Cristina! Casa o Orsós? Ai. Já tens costa. Xis, que se me empadará na lá, dona. Meio tal. Dona, que Cristina não sabe. Não, Orsós, que tinha uma esticada, esquece. Ela é para costa, se manter, ela é para breve de antenita. Koja je frendica? Frendica koja si ti? Ja sam, ne znam. Nemo komentar. Akademski građanin. Akademski građanin. Ko ti je to prepička? Zauzete ljudi bez ovakvih komentara, molim se. Jesi ponovo, jesi ponovo radila usne? Ne. Ljudi, ništa mi nije u redu, nije da mi nešto fali sa zubima, samo jedan malo ide nazad zbog osmica, što je sasvim prirodno i normalno. Ne znam da ste videli osobu koja ima savršeno ravne zube. Ne kapiram, uopšte, komentarisanje mojih zuba, ono, jebite. Znate u kom svom problemu, ja ne znači, znači, proštamo. Antonija... Kako se vratim ovde? Avore! Da... Ajde, napiši mu. Ali to je tek za 45 minuta. Šta je, bro, bre? Daj da vidim šta ti kažu ti tvoji prijatelji. Da malo skreneš misli sa cigara. Da, moram nešto da radim pod hitno, baš sam se ovaj... Snimi nam April, April, da te nam to... E, pozmi April. O, da. April. Dobro, koga boli kurac, što upoređujete moju vezu sa tim što ona zauzeta? Imaš ljude koji su skloni prevarama i koji nisu, ona nije i to je to, vrlo jednostavno. Aprilka, šta ti to tetka radi? Kapiraš? Koje trepice koristiš? Ne koristim trepice, radila sam trepice, već na live. Na live, što ima losa se, evo ništa. E, sidi na svirku kod Petka, trebalo je, ali Kristina ima obaveza. Spominiš se. Ali reč.
što ljudi misle da mi negdje idemo? Nemamo. A ti moraš na bradavice? Ajde. Au. Ne, ne mogu. Gdje je Šan, ne znam. Jel se pomirila sa Šan? Nisam. Pozdrav za Novi Pazar. Narkonko, koja je narkonka? Ta nisam. E, sam je. Ko je to s tobom, Chris? De April, evo je, istražuje okolinu. Bukvalno istražuje okolinu. Gledaj šta da iskasapi, sljedeće. Traži sebi bolju sredinu. Gdje je predsjednik opštine? Jako, ju. Juče ste bili na pozivu, pa šta? Okej, smo. Eto, sramota tvojih klipova na YouTube kad gledaš. Pa ima nekih kojih me... Nima sramota, ali ne bih to uradila da mogu vratiti vreme. Đukić mi radi obrve. Ljudi, ja da sam nenad uzela 50.000 eura, vratim potrošila na svoj auto. Tako da nisam uzela pare, uzem u Pink, zato što je on dao Pinku. Vrlo jednostavno. Nemam veze s tim parama. Bukvalno, nisi mogla ti da dođeš i da kažeš e, kao, skinite njemu sa računa, a ne meni. Njemu dali ugovor i pitali ga, hoćeš, on rekao, hoću. Šta je ovo? Rekim mi da ideš u par reči. Daj, reci im da pitaju nešto interesantno, dosta nisi. Nije mi sestra, ali nešto tako. Mislim, ona pada tetka April. Šta je ovo? Ne znam, neka ludnica. Pusti ovoga. Jo, gospodite koje pitanje. Nadam se da ne čujete pesmu doslovno. Šta? Oći mami se čmolim te kina. Šta? Odlično ti je tako, nemoj nikad to da sklanjaš, to ti je tako dosta bolje. Užas, meni nije jasno zašto sam, ne, ulazi u uši, kapiraš? A ćeš jednu upraviti? Ajde. Samo je obučno šorac. Patike. Toliko razmrzimo pa mi se uzela pola cigara iz Beljara. Pa zašto mi ugasili? Za drugarski, tako za zabrz isto. Kad nemaš... Delite cigare? Po nas 5-6 puši jednu. Ili odeš ti pa napolje i nađeš na pod i popušiš. Pikave. To radiš? Pa nema. Nema. Jao, ja ne bih. Da, ja sam veoma skromna. Znaš da ne bi ušla tamo da mi... Koja bi se od vas bi udala? Pa je ne bi iskreno još. Ti? Da se udam? Da li imaš onako potrebu, želiš se? Ne, nemam nikad. Ne, ona inače nema kao nikad da se uda potrebu. Zašto bi se udala? To je baš glupo. Iskreno, baš kvariš nekakvu vezu time. Kad sam, sad ćeš zauvijek stanuti, jasno. Da, kao sad, kao potpisao si, kao ne možeš nigde drugde da ideš. I kao i sad ako prebriš u šveće gre. Da, kako je to glupo. Za drugar kaj? Ha. Bubble gum, ja ne oni čuju. Blam! Pošto mi ne znam da slušam ovo evropska muzika, bre, šta ti je žena? Jel mi hoćemo da uđemo u Evropsku uniju?
Jesi li sada nadrogirana? Jesam vrapira na vašim pitanjima. Nisam. Kad će neki Q&A na YouTube? Mrzi me, ne mogu nađi neko će da edituje sve to, a naporno mi ne mogu. A zašto mi tvoji ljudi misle da... Vi sa kako finom osobom boraviš, kako da se droviraš? Mire, nije ostalo, ne znam. Tena se... Dolaziš u peticu. Kako ti se zove pas? April. Mišljenje o Franu. Pa ja sam to rekla mali milion puta, meni je on ovako okej, okay. Ja nemam ništa kao previše protiv njega, mislim da ume da bude jako kvara na momente, ali stvarno mu želim svu sreću i u životu i ako planiram muzičku karijeru i što god. Šta znači koga nova pesma? Kada će nova pesma? Šta nam? What was that? A ona, ta, eto. Kako mi čitaš misli? Pesma uskoro. Da nema pušimo trećinu cigare i ti da. Šta da radimo drugu u životu? Jel ima neka dostava cigara? Ima na golu. Pa golo dok mi dođe, otići ću 6 puta do prodavnice koje je ispred grade. Da li si našmigla sama da... Ko je ta? Kristina. Diješa. Gusko, to je tvoja kosa koja raste, kad osušiš kosu, onda imaš fenomeno hladno, za kraj ideš tako izvineš i to je cip. To je stvari, ajde pali. Koja rase April, pitina. Se čuoš s Ivo Marinković da... Koji poznak je? Koji poznak je moja kuća? Ne znam. Sad je avgusta, tako? Da. Kad je ona rođena? Juna. Pobliđena, zavisi kog je ona? Dvolična je, realno. Kog je ona? A što možda bude? Blizana si, šta je posle... Aj, popri je pomoće. Dođe, April. Dođi. Gde? Pa si došla po meni, po bravo. Hajde tamo priče. I stavljala Hiluran Dali davno, ali to je samo bio polimer. Otišla sam sad pre, ne znam, 10 dana da stavim opet usta i nisam mogla. Tata trener sada da... Jebote Tara ćuti, dobro. Izvini. Jebote Tara. Evo, jebote Tara ćuti. Da, to je nemoguće, ljudi. Vidi kako se... Napast. Ozbiljna napast. Boli mamu. Mama boli. Vi je trapa, trapavi. Trapa, trapavi. Ali ljudi, vi ne znam kako je ona smotana. Ona se kliza po parketu. Kada hoće da skoči iz kreveta dole, što ne bi smela da što je mala, ona skoči na dupe. Ona ne skoči onako pravo, nego sedne. Znači, kući će ovo, beži. Presta mi da jedeš sve što pronađeš. Ideš negdje na more, da, u septembru. E, ajde prekini psu više. Rak ili blizanac? A, gde si radila usna kod Gorjana? Jeste rak, bravo za rak. Ali nije, kako bre, zar nije? A, kako si ti, Kermud, bre, šta ti? Stani, April. Kako si na njemu? Vidi se da je tvoj pas, je, znaš što? Da. Totalno je, ima problem. Samo sa sobom, to je... Ljubav, gde si kod Kristina? Hoće li April na more, vrlo verovatno. 1032 na 3030 za Boška. Imaš pozdrav za Novog Brda? Ja? Mi. Mi, pozdravim puno.
Kaže drugarica da ću te glavno raditi. O, hvala. Realno. Oh, april, ne. Vidiš što mi je uradila? Tebi je plava ruka. Da. Urnišana. April. Ne, ako ti ljudi koji stvarno gledaju i pišu. Imaju komentare. Da. Komentare u situaciji. Da. Imaš super nokti, ljudi. Aper, ne. Ali ona malo pre koliko ti je poro ukupo sam. Iđi stomaci spre. Ne može napad, ima sad. Sad je to, sad je napad. Šta je, majka? Pogledaj kolike poruke oni tebi pišu. Ne plaćaš šalenje, da si. Ali trebalo bi, realno. Bubo, dođi vam. Bubo. Ne može, ima napad. Hiperaktivnosti. Da li patim začkom, ne patim nikad nizakim. Bilo je, ne ponovilo se. April, ne punač. Zašto ti se pas zove April kao mjesec u godini? April, ljudi, ja ne mogu držim live-a. Da, ja sam mislila prvo da se zove April. Ne, dobra, aj, April. Ljudi, ja sam stvarno izvinjam, ja ću morati donati live. Ne možete spavati i živjeti, ne vidim. Napad. April. Dosadno. Ne retikulisano na majku. Reci ćao drugarima. Ćao, ja sam April, imam tužan pogled, reci odmah. Ješki mi kakim svuda po kući pa te gledam tužno, onda ti izujedam celu. Ali ne možeš mi ništa jer sam slatka. Ne. Prestani da hodaš po meni. Ja vam se stvarno izvinjam. April. April. Kristina. Tebi treba pomoć. Jo. Kako je teško biti samohrana majka. Baš si nešto pametno, nisi simpatična ovako dobro, znam. Zato imam više prijatelja u zabrzi. Nije tako. Smiri se, ako snimaš live, odgovaraj svakome. Apsolutno ću da radim što god mi ona stvar požara, nemoš ti ime dređeš komu će odgovoriti, ne. Aj se imaš na blok. Kakav odgovor? Da, kao odgovaraju, oni će meni da naređuju. To što ste me gledali na televiziji, devojine, ne znači da ste me kupili. Aj bre. Pozdrav za pandu, ima najbolju teoriju za ove fanatike, zadruga i ostalo. Hoćeš pričati nešto ili čim dobim neko normalno pitanje, ja ću vrlo rado da pričam. Da su ono te pitanje glupa pitanja i vode neke... Jesi gledala Miksi sinoć, da, i to live. Na video kolo plakanje. Nas dve smo vrištale sinoć. Omiljeni film, Papiljoni Widows. Da? Da. Majč vam je. A u april jebate. Idi. Ne možeš, imaš 6 metara, poginut ćeš. Kristina. Ne mogu. Dođi. April. Dođi kod tetke. Ne, dobro. Ajde. Evo te. Jo, evo me. Kuca je prelepa, da. Neka dobra serija koju si gledala. La Casa de Papel. I Suits. Od dela. Naprči malo usta. Evo. Koje srednje se završila Sveti Sava? Srednje? Sveti Sava? Na primjer. Vidje.
Jebo. Ali april ne smeš tamo. Dobro bi samo da sedi, vidi. Pa ne samo tela sve sedne tu. A prvo budi kulturno i reci zdravo. Ma to. Sad jedi. Ma. Snimi si se da ti ne, mogu tvoje mami da snim si se. Samo javi da živiš. Jer dalje voliš Bibera da... Bio polimer radila sam 0,5 gore, 0,5 dole. A hiluron radila sam kjec gore, kjec dole i ostalo malo hilurona nešto. To je prošle godine. Imaš simpatiju uvijek. Pogledajte šta sve rode ima. Ćao svima. Jel to Pit ili Starport? Pit. Jao, bože, šta je sa ovom rodom? A ti mi. Jesi kupila drva?